Hoćete biti žako odin? Jel da? Što laži? Što laži? Pazi, mislim da neće održi. Ćao! Bar se ne vrata ništa druga. A? Bar se ne vrata ništa druga. I nema ga član Krčka. A? Nema ga član Krčka. A, nema ga. Ima ne. Da mi, aj, da mi, aj, da mi. Ćao! Bravo, ne bar. Ne skirajte ništa. Ništa, brate. To je to. Ajde, to. Hoću da ću biti. Ajde. I protivnik Paroški zato što je on, ja mislim da on neće ni čitati knjigu, on sve ovo zna. Znači Milana se samo plaši. Ko prođe prošao, ko nije prošao ispod i to je to. Što je Vaki poludeo? Šta mu bi? Ko nije trebao pred svima da mi kaže? Pa pazi, to je u pravu. Znaš, to je u pravu. Ako mu je već rekao, da. Lio, ako mu je već rekao ranije, okej, okay. Rekao si mu šta to naš pričaš pred svima. A Vaki zašto tako reaguje? Znaš, jednostavno. A dobro, on je takav impulsivan. Ma ja bih reagovao tako isto, ali da neka situacija je malo ono... I to, baš to. Znaš, da je neka ono, ne znam, ja šta možeš ti kaži neko. A ne bi ti tako reagovao. Ma veruj mi da bi... Mislim, pa ja zato što je isto... Pa ja sam isto kašičicom jeo džem iz tegle. I konstantno zimu, mislim, noš. Dobro, ti se ne gadiš, ja se ne gadim, ali ima neko ko se gadi. Znaš, onda kao razumije, ali dobro, opet nije on, treba da mu kreći. Ma ne, ma okej, to ja ti pričam zašto je Baki tako reagovao. Majke mi, ja sedim, onda ja sam bila zivna, će Baki da gubi. Smaraš, bre, dečko. O, težak si, ustavi. Udarit ću te. Napravit ću fizički kontakt. Ustaj, ustaj, ustaj. Čekaj, sad. Ustaj. Moram da prebacim nogu tamo. Ajde, da ti pomognem. Ajde, ustaj. Prvo polje ospinu. Eto. Aj, sad ustaj. Opa. Ne, da pa ne dole nikako. Dole gaze miševi. Kaki miševi sad? Ja ću da učim još malo. Uči, uči. A ovaj... Ti kad doćeš na vratima da možda i zaspim. Više se ne vraćam. Ne, a? Nema potrebe.